Evo, ja nisam pričala o tome, ti si sam to rekao. Ti si sam rekao, nisam ti ni pomenula to sada. O, pa nisam ti pomenula, što mi to jutros nisi onda rekao? Skuplja se, druga. Što mi to jutros nisi rekao? Samo slušam šta ti pričaš. Šta si skuplja? Samo slušam šta pričaš. A šta si skuplja? Pa slušam tebe šta pričaš. A šta ti se skupila? Pa slušam šta pričaš, druga. Da nećeš da poznaš decu. Slušam šta pričaš. Ja ti se to skupila? Šta sam ja rekao? Šta si rekao? Kako sam ti rekao? Rekao si da nećeš da poznaš decu. Kako sam rekao? Što automatski znači da ništa ne... Kako sam rekao, ja te pitam. Kako si rekao? Kako sam rekao? Kako? Kad je Milica rekla da upoznaš decu, šta sam ti ja rekao? Šta sam ja rekao, možda... Ti si rekao najvjerovatnije da neću ne upoznat. Kao što si pre toga, 5 minuta pre toga rekao, najvjerovatnije da nećemo ni ovdje biti zajedno. Naravno. A zbog čega? Pa zato što si rekao da igramo mi igru. Šta, igramo igru, jel? Ko kaže igramo igru? Ti si rekao igramo... A što, ako sam ja tebi rekla da sam završila s tim i da sam to prebacila, što ti pričaš opet? A jesi malo pre što pričaš o tome, tražiš razlog, druže? Ne, jesi malo pre rekao da sam i ti rekla samo da vidiš da kao ne važi to ništa? Za Ivana, da. Samo za Ivana. Šta je? Selektivno, jel? Ti glumiš sad? Ne. To je ovo performance. Ja glumim 9 mjeseci, da. Ko to kaže? Ti si to rekao. Ja to nisam rekla. Nisi rekla? Ne, nisam. Ne, nisam rekla, neću se kunem nije ukladati. Ja neću, ja sam rekla da sam neke stvari prebacila i završila s tim. Za Ivana sam te provjerila. Ja sam rekao onda da sam prebacio, ali može? Šta si prebacio? Ja sam prebacio pa sam ti to rekao. Šta si rekao? Pa to rekao sam ti. Šta? Da nećeš upoznati. Ne možeš sa mnom tako... Šta da si prebacio? Pa si prebacio? Ne možeš tako... Pa si prebacio? Ja sam prebacio sam. Pa što, kako ti to hrvijaš? Ne važi to ništa, od malo pre ne važi ništa. A što si probacija? Zato što me nerviraš. A što? Zato što me nerviraš, zato što... Šta ti znači ono bacio cigare da me grebeš ovde u... Znači, rekao si u afektu. Ja te pitam šta ti znači. Pitam da si to rekao u afektu ili to tako misliš? Ne, rekao sam ti jer sam prebacio. Jel to tako misliš? Ne. Nego šta misliš? Evo šta misliš? Šta tebi znači kad me grebeš? Evo šta misliš, da ću ja upoznati tu ljudi. Da, ako bude normalno sve, ako ne bude, nećeš drugo. I šta je problem? A šta nije normalno? Malo prebilo. Tvoje ponašanje nije normalno. Šta? Što sam izvedala cigare? To što radiš. Što sam izvedala cigare? Kako si ih izvedala? Pa? Pitam te kako si... Dobro, kako sam ih izvedala? Evo reci kako si ih izvedala. Dobro i? Pitam te kako... Grubo sam ih izvedala. Dobro i šta hoćeš da kažem da čuju svi šta? Čemu to? Top end. A čemu to? Zato što mi se tako u tom trenutku je radilo. Dobro, i meni se tako... I to je razlog da to kažeš. Naravno. To nije razlog. Naravno da je razlog. To nije razlog. Naravno da je razlog. To je razlog, nije. Dobro. Šta je dobro, brad? A gdje ćeš sad kad pričam s to? Gdje si krenu? Pitam da uzmem ovom flašicu, stajne mi se suši. Šta uzimaš sad flašicu kad vidiš da komuniciram s tom i razgovaram s tom? Razgovaram. Šminkaš se glupo vidim. Pa šta ako se šminkam, otići ću poslije. Ako sam ja prekinula svoje šminkanje, ne može da prekineš da odiš u tamo, šta? Dobro. Ne razumim. Dobro, okej. Šta hoćeš ti od mene? Ništa. Evo. Ništa. Šta znači ništa? Ne znam, ništa. Ništa znači ništa? Ništa. Pa eto, ti nastavljaš da izgovaraš stvari koje nisu okej. Ja čekam da ti kažeš šta ti hoćeš od mene, druže. Ja sve što sam uvek pričala. Ma nemoj. A šta je ono jutros bilo? Performance, kako ti kažeš? Šta je jutros bilo? Šta si mi rekla jutros? Šta je jutros bilo? Ja sam rekla da sam to završila, druže. Pa ti to tako završila. Ja sam to završila, brate. Pa ja nisam završila. Šta nisam završila? Ja nisam završila. Šta nisam završila? Čišit ćeš da se igramo do kraja, šta? Ko si igra? A ko priča, brate? A ti se igraš. A što ti to namjerno izgovaraš da se to tamo čuje? De to? Ne, to nije istina, to je laž. Laž? Da, to je laž. Dobro, ja lažem. Da, to je laž. Ja neću da budem s tobom. Ja sam tebi rekla da ja neću s tobom. Ja sam malo pre raskinem. Završili vam. Ali hoćeš da mi objasniš šta hoćeš od mene? Šta si teo dok nisam završila s tobom? Ja sve što si rekao. Šta? Sve. Evo šta. I da živimo zajedno, da sve bude normalno. Sve. Kako kad si rekao da neću da mu poznaš decu? Zato što si ti... Šta si ti rekla pre tome? Šta si uradila pre tome? Šta sam rekla? Šta sam uradila? Šta si uradila pre tome? Šta, izvadila cigare, malo grublja? Kako? Ovako. A što? I? A čemu potreba to da izvadiš? Je li to razlog da to kažeš? Jeste. To ti je razlog. Jeste. Pa sa svega šta je bilo ovdje. Da. Ne razumem, brate. Ja razumem, druže. Ali ti to tako misliš? Ja ne mislim tako. Ali ti to tražiš. A što izgovaraš to, brate? Zato što me ti navodiš da ja tako mislim. Kako to ja ne vodim? Lepo, svojim ponašanjem, tim što ti pričaš. Što ja pričam? Tako je. Šta ja dobro? Što si mi pričala jutros, ne pravi se budala. Jesam ja rekla da ja to ne mislim. Evo, ja sam prebacio, smo završili razgovor. Šta si prebacio? Za malo prebacili smo, smo završili. Šta si prebacio? Kad sam ti rekao to. Prebacio sam i to je to. Da, to je to.
Ti si meni rekao što prebacila si, jutros ne misliš što. I ja prebacio i ne mislim to i to i to. Je li okej? Ne misliš što. Ne mislim to. Je li okej? Dobro. A jesam se ljubila s Urošom? Nisi. Tebi je to najveći problem, da li si ljubila slušanje? Ne, ne, nego nisi. Tvoje mišljenje. Da nisi, da. Je li problem to? Dobro. Ja sam rekao pozdravljala Nemanju. Jesi? Pozdravljala da. Sam. Da, čim si mahala, čutala, pozdrav. Čim si čutala, znači čutala da jesi. Čutala sam zato što nisam htjela komentarišati znači njega, niti bilo šta. Znači. Bolje da bude da nisam čula uopšte. Ne, nego je bilo baš da si čula i baš da si pozdravljala, ne bi dobila pitanje. Pa ja sam smatrala da ako prečutim da neće. E pa zato što smatraš da to tako i jeste. Što sam trebala kažem, ne to nije tako i njemu da kažem nisam te pozdravila. Tako je, tako si trebala. Ne, smatrala sam da se to uopšte nije ni čula, niti me to interesuje. Dobro, okej. Ja ti misliš da sam ja žalila da ga pozdravim? Ne znam. Ne znaš? Ne znam, čim si ćutala ne znam. Pa jel ti misliš, evo sad kad ti kažem, evo sad kad ti objasnim na koji način sam to mislila, da li i dalje misliš da si me... Vrlo ti dobro znaš šta se kako ovde tumači. Dobro, okej, ako se tumači, evo ja ti kažem, ja ti kažem, da ja nisam htjela da ga pozdraviš. Evo, mislim ja da nisi htjela da pozdraviš. Dobro. Zato što mi ti to kažeš. A Ivan? Šta Ivan? Vaša rasprava me ne zanima, to sam ti... Dobro, ću se družiš sa čovjekom koji to priča. Ma ja ću da se družim s kim ja tebe pitam, hoćeš da se družiš s njim? Ama ne interesuje se, ne družim, nisam s kim družim. Ja tebe pitam, da li, okej, nisam ja tebe ucenjivala, ja te pitam, hoćeš da se družiš sa čovjekom koji je rekao za tvoju devojku da je sponzoriš. Ja ću da se družim s kim ja budem htjela. Okej, ja te pitam, hoćeš da se družiš s njim? Ja ću da se družim s kim ja budem htjela. Ja te pitam, hoćeš da se družiš s njim? Kad se ti ne budeš družila s njim, neću ni ja. Ja se ne družim s njim. Dobro. Jesi ti družiš s njim? Ja se ne družim. Okej. Onda nemamo problem. Imamo problem, završili smo, druže. Koji problem? Završili smo. A koji sad problem? Koji sad problem? Nemamo problem ni jedan. A koji sad problem imamo? Nemamo problem. A koji sad problem imamo? Nemamo. Koji sad problem? Ja ti kažem da nemamo. A što smo završili? Ti si rekla malo pre smo završili. Evo ja opozivam, ja to jer si, opozivam, smo sad ja rešili. Ja da budem s tobom, druže. A zbog čega? Zbog svega. A ti si sad sačekao da ja neću da završim pa da bi ti a završila. Dobro, evo ti si završila malo. A što, a što si ti završio sad? Zato što se ponašaš tako kako se ponašaš. Kako? Zato što ti kažeš da ja igram igru s tobom. Ja sam rekla da to ne mislim, znači ti opet prebacuješ na to, vraćaš na to. Znači onda si ti rekao da nećeš da, vidi, da vidim tvoj decu. Dobro, neću budem s tobom, neću budem s tobom. Zbog čega? Zato što me praviš majmunom. Pet puta te zbog čega te praviš? Šta ćeš da ideš, ti mi fantaziraš. Zbog toga nećeš da budeš sam. Zbog toga neću da budem s tobom. To je ta tvoja ljubav, ta je, najveća. Ta je ljubav, ta je ljubav.